Proleću smo se ipak prerano obradovali. Iako temperatura ostaje iznad proseka za februar, posle proleća kada mu vreme nije, pred nama su ipak nešto hladniji dani i vreme primjerenije dobu godine. Danas nas očekuje još jedan neuobičajeno topao dan sa maksimalnim temperaturama od 12 do 18 stepeni. Potrudite se da ga iskoristite jer će vikend doneti niže temperature i oblačno nebo sa povremenom kišom. U subotu temperatura do 15 stepeni, a u nedelju neće prelaziti 10. podeljak Celzijusove skale. Na planinama iznad 1000 metara nadmorske visine će i zasnežiti. Padavine će se nastaviti i u ponedeljak, a očekuje se da snežni pokrivač na planinama dostigne 10 cm. Od utorka temperatura će ponovo početi da raste, ali neće dostići rekord od 23 stepena postavljen protekle srede. Biće postepeno toplije uz moguću prolaznu kišu sredinom nedelje. Temperatura će dostići najviše 14 stepeni Celzijusa. Krajem sledeće sedmice opet zahlađenje. Februar će, uprkos ovom blagom padu žive u termometru, u celini biti topliji od proseka, sa srednjom temperaturom višom za 3 do 6 stepeni i količinom padavina znatno ispod normale.